О, май гад, аз съм, погледай ме, айде! Снимам от маско и сме имам, погледай ме, айде, Лио! Познякно. Айма, Лио, а шта е фаза на ова игрица, шта трябва да радим? Трябва да, па зар нисам обяснил на почетку, трябва да убиеш противника. Данас играмо Every Bullet Counts или ти сваки метък се рачуна. Играч добија пиштолј, два метка, секиру и један живот. Ако предуго стоите у једно место на мапи, противници ће моћи да виде где се ви налазите, тако да константно морате да будете у покрету и циљ је, наравно, да убијете противника. Мислим да је ово бил фино, а? Одлично, Мики. Иги, бре. Кака, Мики, Уги, Цуки, Дзиги, Иги! Иги! То су три слова, церо! Треба да убиеш противника. Имаш два пуцња само. Само два метра имам. Окей. О, не, oh my god. А! Мене уби неко. Уби ме, па ме рацепи. Oh my god. У ред, ово је било само је било загревање. Ово је било загревање. Да. Целја. Зда ћу бити. Лија. Лија, мен! Та-на-на-на. Та-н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 а
sam spreman. Sad imam da preživim duže od 3 sekundi. Pazi što ti kažem. Ja da znam kuda idem. Ne znam da nemaš pojma. Kako ti izgledaš sam, reci? Ja sam mačka. O, neko je u garaži. Pogodio sam nekog i nije umro, kako? Pa moraš dobro da ga pogodiš. Jedan je dole, sada je to, vidim ga. Vidim jednog, pratim ga. Oh no. Okej, imam... imam sekiru samo! Gde ideš tamo, stari? To ti! Ne, ja sam na terenskom... Na terenskom terenu, okej, mrtvo si. Ne, kako me je ubio! Kako je pre... Pa to sam bio ti celo vreme! Pa da, ja sam lisica! Fuck you, zašto si me ubio? Pa zato što sam lisica! Oh my god! Ispred kuće su svi. Sljedeća angulacija. Kako nam nije lupan vid ga? Ano? Udari ga! To! Yes! Iskoristio sam priliku! Tako se to radi, cero! Vamos, idemo! Liamen uzima naravno lisica sve čeka. Liamen. Prava lisica, no čeka da se zakuha, iskoristi priliku. Runda 3, u redu. Idemo. Da li mogu da preživim duže od 10 sekundi? Liamen, zagrijavanje i... Ja sam pussy cat. Voliš. Okej, povlačim to, nisam pussy cat. Ti si bad cat. Ja sam, da, bad cat. Ja sam rich cat. Vidim, imam... Okej, vidim lika. Vidim tebe. Ne, nisi to ti. O, da, nisam to ja. Neko me fulio? Oh my god, mrtav! Mrtav sam. Na krovu je p***ka jedna. Ubio me sekirom, džubre! Bolje sekirom igrat! Govno jedno usrano, na krov se popeo. Oh my god, za malo da izađem. Idemo! Runda 4! Every bullet... Svaki metak se računa, epa, kod mene i nije baš tako. U redu, cero, kaži mi gde si ti. Ja sam u kući. U kući si, a? Na krovu je, samo da znaš, cero. To je tvoja prilika, baby! Neće, čupak jedan. E, znaš gore gde se krio? Ne znam, ja ovu mapu vidiš da ne znam gdje sam. Kako ne znaš mapu, u Michaelova kuća? Zašto ovako spolo trči? Na krovu, s desne strane, na krovu. Na krovu, jel? Na krovu. Vidim ga, glupi rakun. Mrzim rakune. Bitch, umri! Yes, ubio sam ga! Bravo, Iggy! Ubio sam ga, mrtav je, gdje si ti sad? Iggy! Gdje si, baby? On treba da ima metke. Ne znam. Da, uzmi metke. Iggy! Okej, cero! Možemo da pričamo o ovome. Možemo, dođi vamo. Dođi. Da. Pleši sa mnom. Ne mogu da uzmem metke, ima ih ovde. U redu, cero, nemoj da promašiš. Nemoj da promašiš slučajno. Cero, nemoj da bežiš! Nemoj da bežiš, cero! Bleži! Dođi vamo! Bleži ne može da preživiš ovo! Vreme da platiš! Fuck, za malo. Okej. Ne! Yes! Nije mrtav! Umri! Yes! Tako se to radi! Iskoristio sve! Jesam! Rekao si da smo zajedno tu. Dobre, idemo! Sad ćete vidjet, repetirao sam. Jesi li ga repetirao? Repetirao sam. U redu.
U redu, gdje se nalaziš? Ja ovaj put igram malo pažljivije. Kako je tvoj dan prošao? Fino mi je prošao, bio sam kafica, malo radio. Wow! Mrtav sam, udario me kundakom! Malo sam, smiren sam. Nisam jut. Mir, opušteno. Upogodio me, džubre. Ubio me. Mamu mu morakunsku. Ono mene kundakom, brate, ubio. Mene sova, jo, ko će opet gledat ove dvije budale. Idemo. Let the dogs out. Let the dogs out. First to win. Vreme je za popravni. Najvjerovatnije ima da poginem ponovo. Kako je moja sreća. Ima da izdržim cijela 2 sekunde još i ne poznajem ovu mapu, cero. Tako ako bi mogao da dođeš na pištolj, bilo bi lepo. Ja ne ovo je Resident Evil mapa. Jes, ubio sam mačku! Ko je šasto? Umri! Ne! Kako? Ma kako? Znam taj osjećaj, veruj mi. Nemaš pojma koliko je mene pogodilo kad me ona izbeknuo. Round 2, baby. Ja više ne znam što da kažem. Ovo počinje da me bude sramota. Nema šta te bude sramota, Igi. O čemu pričaš, te mogu nijedan kill da uzmem? Možeš, Igi, vjeruj mi. Evo vidim rakuna jednog. To je bilo, ko je brži? To je, ja sam bio brži. Gdje ideš, cero, stari? I ode cera niskromna dole. Sve u redu, nemoj da se ljutiš, samo sam bio brži. Mrzim te, Igi. Znam, i ja sebe ponekad mrzim, tako da te razumem. Ja ništa nemam. Ja ništa nema. Zašto nema? Idemo, round 3, ajmo! Treća runda, treća sreća. Kakav zvuk lisica pravi? What does the fuck say? Okej, poprilično sam, znaš, moja biologija nije najbolja, ali poprilično sam siguran da ne kaže to. Idem sa raznih strana, idem taktike vršim. Rainbow Siege! Wow, kako je uspio ovo da preživi. Kako je uspio ovo da preživi. Pogodio sam ga kroz prozor direktno. Ubio sam ga da znaš tog što si pogodio. Jesi ja? Jesam. Jesi ja? Jesam. Gdje si, cero? Tamo gdje. Gdje si? Ne, vidiš me šupak jedan, nemoj! Ja sam pinčao! Gdje si, cero? Ne bih ti da se kriješ od mene, zar ne? Ne bih ti da se kriješ od mene! Da. Džubre, nisaj moći me tako! Sačekao sam te! Yes! Yes! Mislim da sam ja pobedio. Mua! To je bueno, mi padros. Marš! Idemo! U redu, ovdje sada smo u banci, u redu. Ej, Foxy, jel si ti Fox? Jesam. Gdje si to otišao, a? Pa kako me vidiš? O, cero, samo napred idi još. Još malčice napred. Aha, tu si. Još malčice za tebe. Oh, what the... No! Stižem! Yes! Prvo što je bila dole, ona budala, ma nisti mač... Šššš, ceroce. Lupa mačka. Gdje je otišao dole? Vidio si ga dole negdje, a? Da, bio je dole, sad ću treći. Oh my... Okej, ovo je poprilično nezgodna situacija! Kako sam brio? Oh my god, ima sam... Fuck, brate! Mislim da sam na trenutak postao Hulk. What does the fox say? Kako ide tekst na te pesme? What does the fox say? Duck goes who goes duck? Yeah. I'll kill Cera and we'll die tonight. Gdje si? Cero! Šta radiš gore, cero? Šta radiš na tom drugom spratu, blesane? Wow! Ubio sam glupog rakunca! Jesi, jako si! Znaš šta, nije mi čak ni krivo. Da li bih htio da budeš pažljiv da ideš na dole? Retardirana mačka. Gdje si, cero? No! Retardirana! Taj je bio refleks! Svaka čast. Triple kill! U redu, cero, gdje se kriješ? Ajde da završimo s ovim. Kaži mi gdje si da te ubijem i prekratim ti muke, ajde. Uzmam pare sa automata.
Jau! O, kak! Smijen sam, nisam njih uopšte. Ne, ali ne, krenuo sam pre njega. Neću, brat, ovaj mod igram više. Fako, neću, brat, fako, neću, sranje. Mater, ja sam ga iza tebe! Karlo se učuo! Popuši mu ga! Ne mislim on tebi da ga popuši. Ubio sam ga! My god, brate, jebe m***. Ali nije fair, jer pre njega sam pritisnuo. Pre njega i kako on mene ubije. Nema smisla, brate. Pizdim, jako pizdim, ne mogu da se kontrolišem više. Ruka me boli. Pičku m***. Čuo sam, kako se puku? Holy shit. Jao, majko, nemam više. On nemam više metaka. Ušao je u hodnik i ušao je na prva vrata desno. Ima li metaka? Ima. Ja ne znam gdje sam. Tu je problem. On je gore, na drugom spratu je. Kako se po... aha, gore. Desno je, desno je odmah tu od vrata. Udario sam ga! Koji, koja glupost ovo! Udario sam ga! Sranite vas dvojica tu! E, udara me, ovo je bug! Ma ne, nije bug! Šta misliš, što sam ja ljut? To, nice. Gledaj, gledaj ga. Neće da ide prekine ništa da radi, samo će da se klima. Jel on još nije to presto rat, malim te? Nije, on si i dalje kove u zid, brate. I dalje kove u zid. Gde ti ode? Nemo dođem se veđa, hlopan glopi. Udara i dalje u zid. Da. I dalje, i dalje ode. Eta ti glupi rakun! Glupi rakun! Tako je! What the fuck ste? Spavo je glupost, brate! Lik samo spavo je u vratu! Šta radi uopšte? Ti si pobedio, wow, wow, nice! Tako je! Idemo cera! Ja te pozovem ti kao, e cero, daj dođi kod mene! A ti, gde se beš nalaziš ti? Ja. I šta poslije toga ćeš me pitat? Pa i onda ćemo rata da improvizujemo, ja ti kažem, pa ti nešto kažeš i onda... Ajde, ajde. Ajde, zovem te. E, cero! Nisam znao šta ću reći! Ne rekao zove na telefon. Ajmo! Nisam dao majke, šta ću reći? Znači, ja su da smo na oči krenuli, ne znam šta ću reći. Burio snegi! Kao šta da radim, pa kad ti je rekao pozove na telefon. Ovo je onaj moment kad te opali lud. Ludi smije. E, hajde. Može, a? Može, hajde. Hajde. Čekaj sad, okej. Ne mogu se ne... Pa ja ne... Znači grize se... Ne mogu da suzmim, čekaj. Pokušat ću. Trudim se, Egi, trudim se, to zaspi na očekaj.